Ja sam sa vašim kolegom Milkom bio da? Kada je probijen onaj, kako ga, koji je to, desni? To je desni, to je desni tunel kad je bio probijen. Sad su probijena oba, betonski radovi završeni. U procentima koliko je to? Otprilike, teško je reći, da, ali kažem, jeste stigli na 70%? Da, kažem, postoje dve vrste, to je finansijski i, ovaj, da kažem, po dinamici programa radova. Građevinski. Građevinski radovi su uglavnom završeni, koji je to procenat, ne znam, to postoji u napretku kod da. Nadzornog organa, tačno izveštaj, da li je 80, 90 i ne znam koliko posto. E sad, u zavisnosti od toga da li se računa finansijski deo, oprema tunela je jako skupa, protivpožarni sloj, hidranski sistemi, svetiljke, sistemi, oni sistemi telefoni. Za razvet, telefoni su najjeftiniji, ali... Ne, sistem, ali mislim da brajam šta sve treba se staviti. Da, ima to su pumpe za opsluživanje jedne i desne tunelske cevi, način zaštite unutar tunelskih cevi protiv požarne, komandovanje centrom, mogućnost za preusmeravanje, da li će biti prostavljene, to ne znam, ta nisam projekat gledao, ne znam ni da li je ta definitivno i detaljno gotov, te protivpožarne niše i zavese, niše su završene, ali moraju da budu opremljene, protivpožarni zastori, da li će biti stalno ugrađen neki sistem za gašenje ili će drugačije biti postavljeno, ja to ne znam, ali ima dosta tih stvari koje moraju da se dodefinišu. Sutra je u Dimitrovgradu veliki tenderski sastanak za opremanje tunela, progon pržavina padina u bazi od nadzornog organa, u stvari u našim prostorijama, tako da ćemo znati ko su sve zainteresovani. 15 firmi je uzelo tendersku dokumentaciju i vrlo verovatno da će sutra doći tamo ako uspe se probije kroz ove barikade, usmeravanje, preusmeravanje i tako da. To ćemo na kraju malo popričati o tome. Idemo dalje. Da.